Može li revija ritmičke gimnastike da bude online? I to dva puta za godinu dana. Nema predaje. Male ritmičarke su zaslužile i zato su se i snalazile da ih svet vidi. O tome, ali i o situaciji u ženskom sportu, razgovaram sa Milenom Reljin-Tatić, neprevaziđenom šampionkom iz Kluba za ritmičku gimnastiku Ritam i predsednicom Žene i sport Olimpijskog komiteta Srbije. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Hvala. Evo, najprije nam recite kako je izgledala ta online revija? Pa onako kako je moralo. Prvo bi stvarno se zahvalila mojim vežbačicama na trudu koji su uložile u onom periodu dva meseca kada uopšte nismo trenirali, pa su one trenirale u kući i preko društvenih mreža naravno smo bili stalno u kontaktu i zaista su sve svoje zadatke obavljale vrlo revnosno. Kad smo se vratili u salu negde u maju mesecu, one su zaista već bile spremne, ali potpuno je drugačije naravno raditi u kućnim uslovima i trenirati u uslovima koje vaš sport zahteva. Tako da, nažalost, eto, morali smo, prošla godina je bila takva kakva je u celom svetu, nadamo se da će ovo biti bolja, da organizujemo te dve naše revije koje svake godine organizujemo u junu mesecu, revija Ritam Beogradu i novogodišnja revija u decembru. Tako da smo snimali i onda smo stavili na mreže da su mogli svi da vide i dalje mogu da vide i ne samo roditelji, nego svi oni koji vole ritmičku gimnastiku. Sasvim je izvesno da nije bilo lako organizovati treninge u takvim uslovima, da jednostavno deci posebno i mlađima je potrebno na neki način pokrenuti tu motivaciju i nekako ih navesti da nastave, da treniraju i da rade. Da li je bilo pravih takmičenja? Po vašem mišljenju? Pa, mi smo imali prošle godine Evropsko prvenstvo. Znači, Evropska gimnaška federacija je ipak održala Evropsko prvenstvo krajem novembra meseca u Kijevu. Naša juniorska reprezentacija, Sandra Volček, Nikolina Leković i Jovana Jevtić su bile učesnice tog Evropskog prvenstva. Bilo je, naravno, potpuno sa svim epidemiološkim merama. Niko se nije, hvala Bogu, zarazio, nije bilo nikakvih problema. Rezultati su bili negde na polovini, negde malo bolji, negde malo loši, u zavisnosti od rekvizita. Bilo je i grešaka, ali je značilo naravno našim devojkama, ali to je jedino takmičenje koje je održano od marta meseca na taj način. Bilo je nekoliko online takmičenja. Tri takmičenja, tačnije, je Ruska gimnaška federacija organizovala tako što su se uključivali iz raznih zemalja vežbačice u nekom određenom trenutku tog jednog dana. Ja sam eto na ta dva takmičenja čak i sudila gledajući u nekoliko monitora. Tako da je to bilo jedno neko novo iskustvo. Naše devojke su učestvovale na sva tri takmičenja, devojka koja nam je u Moskvi, i jedno takmičenje smo išli u Sofiju, pošto mi u Beogradu, nažalost, ne možemo da organizujemo takvo takmičenje koje su tražili Rusi. Ima nekoliko takmičenja prošle godine, vidim i sad se nastavljaju, koji se organizuju kao offline, da kažem, šalju se snimci, pa onda sudije sude u nekom trenutku, jednom danu, ali to je sve ipak potpuno drugačije nego ono kada je sport, je trenutak, sport je tog dana, tog trenutka, onako kako su sportisti spremni, kako se prikažu, i to je ono što treba da na kraju bude pravi rezultat takmičenja. Pandemija koronavirusa odložila nam je i olimpijadu. Uveravaju nas da će se ona održati svakako ove godine. Da podsjetimo one starije gledaoce, a i da kažemo mlađim koji možda nisu upoznati sa tim, vi ste na olimpijadi 1984. godine u Los Angelesu osvojili 500. mesto, a bili ste 9 i 4 godine kasnije u Seulu, je li tako? Pa kada ćemo ponovo moći da vidimo naše gimnastičarke na ovako velikim takmičenjima? To je pitanje koje se postavlja dugi niz godina. Da li će se odgovor promeniti na njega? Pa, nažalost, mi smo imali predstavnici 92. godine u Barceloni. Imamo talentovanu decu, zaista imamo talentovanu decu, ali problem je uslovi rada. Znači, naš sport je takav, traži dosta sati u sali, nama je samo zagrevanje traje 2 sata, za razliku od nekih drugih sportova, da je ceo trening završen za 2 sata. Tako da nam treba sala, treba nam taj prostor, i mi stalno pričamo o tome, evo ja već koliko ponavljam, ali ne odustajemo i zaista mislim da Beograd treba i zaslužuje da ima jedan gimnastički centar kakvi postoje skoro u svim glavnim gradovima Evrope, i to ne samo za ritmičku gimnastiku, naravno uvek pričam i za sportsku gimnastiku, tako da mislim da to vreme koje treba da sportista provede u sali je nešto što nam nedostaje na prvom mestu.
Veoma je važno da naglasimo i da su devojke sa kojima vi radite mlade, talentovane, mnogo od njih imaju završene fakultete, čak su se ostvarile u ulozi majke, a i dalje su izuzetno uspešne i to treba afirmisati. Do kada se pomerila granica, vi kažete da se pomerila tokom poslednjih godina, do kada se mlade žene mogu baviti ovom vrstom sporta? Da, ritmička gimnastika je uvek važila za sport mladih, zato što se počinje veoma rano, već sa 4 godine devojčice kreću polako da otkrivaju tajne ritmičke gimnastike, mada se sve više i drugi sportovi spuštaju ta neka granica, ali ja mislim da naravno sve to prilagođeno deci tog uzrasta i oni pre svega treba da uživaju, da se igraju bilo kojim sportom i bilo koji sport da uđu, da otkrivaju lepote tog sporta i da se pre svega, ponovo bih rekla, igraju, uživaju, raduju i da budu zadovoljni i srećni po završetku treninga. To je ono što mislim da je jako važno, svi mi koji smo na neki način uključeni prvenstveno kao treneri i pedagozi treba da prenesemo na decu. Ono što je lepo u našem sportu je da se ta granica pomera, nekada je to bilo već negde 20. a 21. godina je već kao, oh bože, kad ćeš da završiš, da se baviš ovim sportom. Međutim, granica se pomera, imali smo u Riju Španjolku, Karolinu Rodriguez, ona je sa 29 godina bila među prvi 10 na olimpijskim igrama, pre toga i njena sunarodnica takođe koja je učestvovala 3 puta na olimpijskim igrama, tako da Bugarka sa 25-6 godina, sada 2 najbolje Ruskinje koje su neprikosnovene i verovatno će biti učesnice svetskog prvenstva, izvinjavam se, olimpijskih igara, one sad imaju 23 godine, tako da kažem, ta granica se pomeri, to je jako dobro. U moje vreme sa 14 godina smo već bile seniorke, sada je to sa 16 i zaista mislim da postoji razlika velika od onoga kako na terenu izgleda devojka sa 16 ili 17 godina i onoga kad vidite devojku 22, 3 ili 5 koja potpuno vlada svojim telom, koja vlada rekvizitima, koja zaista jednu priču za tih minut i po pruža publici koje gledaju. Evo da kažemo da ste ponovo izabrani za predsednicu Komisije žene i sport u okviru Olimpijskog komiteta Srbije. Da li mislite da su naše sportistkinje dovoljno afirmisane i prikazane u javnosti ili se to dešava samo kada postignu neki uspeh? Pa pre svega zaista sam počastovana što sam ponovo izabrana na to mesto i mislim stvarno imamo veliku podršku pre svega u predsedniku Olimpijskog komiteta gospodinu Božidaru Maljkoviću. Naravno da uvek treba više i mislim da se sporadično kada nešto, neke naše devojke u nekom sportu postignu uspeh, onda se o tome piše, a mislim da zaslužuju da se piše stalno i da stalno se prate, jer to su stvarno sjajne devojke, ne samo što su uspešne u sportovima kojima se bave, nego su one zaista modeli ličnosti koje mlađe devojčice treba da znaju, treba da uče o njima, treba da ih slušaju, treba da vide šta one to rade, na koji način dolaze do tih svojih sjajnih rezultata. Nije to ni malo lako, ali taj put je i lep i težak i zaista svi oni koji žele da uđu u sport bi trebalo da budu upoznati. I naravno u svemu tome velika pomoć i podrška treba da bude od strane muškaraca. Mislim, to je neminovno. Mi smo prožiti, naravno, nije stvar u tome da sad samo Komisija žene i sport insistira na ženama u sportu. Dobrodošli su svi muškarci koji žele da podrže žene u sportu. I zaista mislim da mediji mogu da tu budu dosta, da imaju jednu veliku ulogu promovišući sve ono što je lepo i što je dobro i što je pre svega zaista pravi model i uzor mladim devojčicama. Iako ste vi naveli neke drugačije primere da su najbolje sportistkinje i u nekim kasnijim godinama, jedan od problema koji se javlja u okviru ovog sporta jeste što mlade dame su često najbolje sa 15-16 godina i mnoge od njih zapravo tada prestaju da treniraju. S druge strane, nemamo dovoljan broj ženskih stručnjaka. Šta su vaše ideje? Kako se ova vrsta problema može prevazići? To što ste rekli važi naravno i za moj sport, za ritmičku gimnastiku, ali rekla bi da važi generalno za druge neke sportove i uopšte za, koliko znam, profesori fizičke kulture imaju taj problem negde u srednjoj školi, javlja se u tom nekom uzrastu odbojnost odlazaka na časove fizičkog vaspitanja. Znači, to je nešto što treba svi zajedno kao društvo da probamo da ukazujemo na to i da upravo te devojčice
nekako motivišemo da ostanu i da se bave sportom i da to neki sport koji su izabrali zaista istraju u tome, da ne odustaju brzo ili možda mogu i da promene, naravno, ali ne posle kada prođe neki 10 godina, onda shvate koliko im je taj sport zaista bio važan i koristan, nego da zaista ostanu sve vreme u tome, da nema tog prekida, da nema te pauze. Mislim da je to važno uopšte za stvaranje jedne zdrave ličnosti koja će se sutra baviti bilo čime. Jedna od naših ideja upravo jeste zaista da probamo da ohrabrimo žene da se uključe što više kao treneri u razne sportove. Šta je neophodno za to? Moj sport je sport žena. Nama trebaju muškarci. Ali drugi sportovi, zaista mislim da imamo jedan divan i fantastičan primjer Marine Maljković. Zaista mislim da o tome ne treba ni da se posebno priča koliko je ona uspešna kao selektor, kao trener, kao neko ko vodi institut ženskog sporta. Ali trebalo bi i trudit ćemo se da kažem ponovo ohrabrimo i da uvučemo na neki način i druge žene koje su u nekim svojim sportovima da ostanu i da se bave tim teškim trenerskim poslom ipak. I evo za kraj razgovor, kada ste rekli da treba da se potrudimo da ohrabrimo druge žene da se priključe sportu i mlade dame da se bave ovim sportom i da nastave takođe da se bave njimi i dalje, da se osvrnemo na vaše uspehe na olimpijskim igrama koje smo pomenuli, 84. i 88. Šta je ono po čemu vi pamtite taj period i zašto je to bilo tako lepo iskustvo za vas koje biste podelili sa mladim damama koje bi svakako želele da se bave onim čime ste se vi bavili? Pa to je stvarno nešto nemerljivo. Da im pružimo neku potrebnu motivaciju. Kako da kažem, mislim da svako, naravno, ulazak u sport, opet ja sad već koji put kažem, treba da bude zadovoljstvo, treba da bude igra, treba da bude uživanje u svakom treningu, ne samo na takmičenju. I ja nisam ušla u sport zaista sa očekivanjem da ću jednoga dana vežbati na olimpijskim igrama. Ali onako postepeno, kada iz godine u godinu postižete neke rezultate, to je negde neminovno da krene da vam se motiva u glavi, a pogotovo što sam ja 84. godine su prvi put uvrštene u olimpijske igre, znači ritmička gimnastika. Tako da je to stvarno bio onako jedan poseban doživljaj za mene. Nisam tada ni razmišljala ni o plasmanu, ni o tome koje bih ja tu neko mesto mogla da zauzmem. Jednostavno, želja da se predstavi što bolje je uvek najvažnija, ja mislim, za sve sportiste, da budeš onako u tom trenutku najbolji. Ali, naravno, druženje sa sportistima iz naše zemlje, tada cele Jugoslavije, zatim iz celog sveta, susretanje u olimpijskom selu sa takvim nekim sportskim veličinama, slikanje na stadionu sa Karlom Lewisom koji je stajao pored nas. Mislim, to su stvarno neki detalji koje čovek pamti i ostaje onako za ceo život. To su zaista velike stvari. Tu je i ljubav prema sportu, druženje i ono što prvenstveno ljubav. Što svi sportisti znaju, to je zapravo taj hormon, odnosno hormoni sreće koje se luče posle svakog treninga, tako da više nego dovoljno. I posle tako velikog napora, kada uspete da uradite nešto, onda to zadovoljstvo i ta sreća stvarno je nešto što vas ispunjava i to je nešto što je najvažnije u svemu čime se god bavimo i prvenstveno ljubav. Mnogo vam hvala na gostovanju u jutarnjem programu i na ovim lepim porukama i motivaciji koju ste uputili mladim damama. Hvala vam.